Svako ko je u kamperskom svetu, verovatno je čuo da su braća Grci zabranili kampere. Odnosno nisu zabranili kampere, nego način kampovanja koji svi mi obožavamo. A to je divlje kampovanje ili ti free camping. Šta to znači za nas? Šta smijete da radite sa vašim kamperom u Grčkoj? Kuda smijete da idete i kako da se ponašate? Saznaćemo u nastavku ovog videa. Sad, prije nego što nastavimo dalje priču o tome što se dešava u Grčkoj, bitno je da tačno znamo šta je to divlje kampovanje ili ti free camping. Divlje kampovanje je kada vi, kao na primjer sada ja, dođem u Bijelu crkvu i stanem gde poželim i uživam. I to je sjajno, ali tako složit ćete se da jeste. Ali ajde, kasnije ćemo pričati zašto to može da bude problem. I kampovanje u Grčkoj je zabranjeno i eto sad smo svi šokirani otkud ta zabrana odjednom. Ta zabrana postoji dugo, ali se do sada nikada nije sprovodila. I ono što se sad desilo je u stvari kao neka vrsta, ajde da kažem, dopune zakona na zabranu kampovanja i naravno sprovođenje tog zakona. Dakle, pod zakonom 5170/2025 Grčka je donela striktnije mere gde smete kampovati i ko sme da vas ugosti. Ovaj zakon eksplicitno zabranjuje spavanje na javnim površinama, pogotovo konkretno kao što su na primjer plaže, arheološka nalazišta, parkingzi, šume itd. Razumete šta hoću da kažem. Također, svako ko posjeduje privatnu parcelu sme da ugosti samo jednog kampera. Dakle, kad kažem privatna parcela, mislim na običnu, najobičniju parcelu, nešto što, jel te, nije kamp. Sme da ugosti, kao što sam rekao, samo jedno kamp vozilo. Ko prekrši ovo pravilo, čeka ga kazna od 300 evra i ukoliko više ga puta prekršite, možete dobiti kaznu i od 3 do 5 mjeseci zatvora. Ukoliko odlučite da se terate po sudu, ti troškovi mogu dostići čak i 3000 evra. Ono što se sad dešava tamo jeste da trenutno idu i opominju kampere da ne smiju tu da parkiraju i da moraju da idu u kampove. A ono što je sledilo naravno jeste da se narod pobunio i stigla je, odmerena izjava od grčkog ministarstva vlade ili koga već, koja glasi ovako. Prema ministarstvu, putnici u kamp kućicama su naravno dobro došli, ali pod uslovom da koriste licencirane kampove koji ispunjavaju zdravstvene, bezbednosne i ekološke standarde. Također se navodi usklađivanje sa prethodnim pravnim okvirima, uključujući odredbe zakona usvojenih 1976. i 2014. godine, koji su već zabranjivali kampovanje i parkiranje kamp prikolica u zaštićenim zonama ili područjima javne namene. Parkiranje prikolica, motornih vozila i sličnih vozila dodatno je ograničeno članom 34 Grčkog kodeksa o drumskom saobraćaju, koji zabranjuje takvim vozilima da ostanu u stambenim područjima duže od 24 sata uzastopno, osim ukoliko nisu parkirana na određenim ograđenim prostorima. Grčka vlada tvrdi kako su to uradili kako bi obezbedili higijenu, bezbednost i integritet tog mesta. Što se delimično slažem. Gde god dolazi puno kampera, potencijal za probleme raste. Što znači da vrlo je moguće da će neko od tih kampera, nismo svi normalni ljudi, nažalost, neko od tih kampera će uzeti i istrešće svoj otpad negde ovde i to će se ponavljati i to će stvarno da postane jedan bezbednosni rizik po zdravlje. I nažalost ne poštujemo svi prirodu koliko bi trebalo i stvarno ima stoke u ovom svetu. Ja nisam jedan od njih, ali shvatite problem. I to stvarno jeste problem. Ukoliko su to oni želeli da reše, ok, hajde da kažem, srce im je na pravo mesto. Ali ono što ja smatram jeste da svako treba da ima pravo na lutanje. Ride to Rome, što bi rekli, što ima zakon u nordijskim zemljama, gde se svakome dozvoljava da čak i na privatnoj parceli, dok god ne ugrožava tu parcelu, može da parkira, stane, kampuje i radi šta god hoće. Sad mislim da čak ima određeni vremenski period kako šta sme, ali ajde, nema veze. Ali isto tako smatram u tom zakonu da vi, ne smete da
uništavate prirodu, uznemiravate životinje, ljude, narušavate mir ljudima, tako da isto to smatram da je u potpunosti ispravno. Ukoliko su to radili iz tog razloga, naravno to je sve moglo biti rešeno na totalno drugačiji način. Moglo je biti rešeno tako što ukoliko na nekom mestu ima problema, vi postavite jednog čoveka tamo, neka naplaćuje određenu količinu para gde se ljudi parkiraju i uzmite te pare i koristite za očuvanje tog dela. Nešto slično se dešava u Crnoj Gori, u Durmitoru, gde ima jedan kamp gde bukvalno nemate ni WC, nemate ni vodu, nemate ništa, ali dolazi redovni čuvar i naplati vam, slagaću, 5 evra po danu. I zašto to slično ne bi se dešavalo u Grčkoj? I sad recimo da je ovo Grčka i sad se tu dolazi do određenih problema. Uvek ima jedna osoba koja naplaćuje tu kamp, ajde da kažem polukamp, i samim tim će biti dovoljno para da se to mesto dodatno održava. Također, još jedno moje mišljenje jeste da sve više i više ljudi prelazi u kampere i da su iz tog razloga Grci zabranili, odnosno striktnije zabranili, odnosno počeli da sprovode taj zakon kako bi manje ljudi živelo u kamperu, a više se cimalo da kupuje stanove. Ali naravno, svuda u svetu je kriza kod nekretnina, svima je teško, svima su skupe nekretnine, tako da ovako neke stvari mnogo jeftinije dođu, a realno i meni su bolje. Pa Miloše, gde onda da idemo, šta da radimo? Pa evo ovako, prvo što je neka grupa ljudi postavila peticiju da se, vrati kampovanje na svim mestima. Tu peticiju možete vidjeti u mom pinovanom komentaru, prvi pinovan komentar, pa eto i vi je potpišite. I pa onda dolazimo do tog drugog pitanja, onda šta da radimo, gde da putujemo? Pa jako puno zemalja i dalje dozvoljava kampere. Recimo Turska, i dalje isto ste na moru, lepo je, uživanje i što da ne. Jednostavno nemojte ići na mesto, ukoliko verujete u neku ideju kampovanja i slobode, jednostavno nemojte ići u Grčku. Ovo se naravno ne odnosi na ljude koji idu u kampove, što u potpunosti podržavam i trebaju da idu u kampove, ali morate da shvatite, u kamperima postoje dve vrste ljudi. Postoje ljudi koji vole mir, tišinu i da odu ovako negde gde nema ljudi, gde ima malo ljudi, a postoje opet drugi tip ljudi koji vole da se, da se uvek nađu među ljudima, da se druže, i naravno ti kampovi su idealni za porodice, za decu, za uživanje i imaju jednostavno jako puno, sadržaja. Sada, Kombina, ime Kombina, zašto je to nastalo ime Kombina? Zato što Kombina, ova moja divna lepa Kombina, kombinuje sve. Kombinuje avanturu, kombinuje odmor, kombinuje ronjenje, penjanje, pešačenje, planinarenje, sve kombinuje i za sve služi. Tako da samo kamperi kao kamperi ne treba da služe samo za more, da idete na more, nego treba da služe za sve moguće stvari, za sve moguće avanture. Tako da sledeći put kad pomislite hoćemo u Grčku da idemo, ne možemo, idite u Tursku, idite negde novo, idite u Bugarsku, ko zna, utabajte neku novu stazu za nas kampere da kažete, ljudi, bili smo ovde, predivno je, manite se Grčke, idemo tamo. Grčka sama po sebi će verovatno da izgubi određenu količinu para, ne znam koliko, da li će kampovi to da dobiju, da li neće, ali izgubit će od prodavnica, od autoputeva, od svačeg nečeg, nemam nije pojma, kamperi se kvare, kupuje se svašta, tako da izgubit će oni sigurno tu određenu količinu para. A mi ćemo da idemo negde drugde. Takođe postoji još jedna lepa zemlja, zove se Srbija. Ukoliko to niste obilazili, definitivno to obiđite i pišite mi dole u komentarima gde bi možda trebali ići u Srbiji, a i u svetu, odnosno ajde u Evropi, gde nam je najlakše. Koje su vaše preporuke gde da otputujemo? Moja možda preporuka, bio sam tamo, išao sam motorom u Rumuniju, ali još nisam kamperom i vrlo rado bi otišao u Rumuniju jer je priroda predivna, ali i stvarno ima nekih zavučenih mesta, čudnih, drugačijih, koje se nadam da ću u nekoj narednih epizoda da vam prikažem. Tako da je Rumunija definitivno jedna od preporuka. Kao što sam rekao, Turska, zašto ne bi otišli u Tursku, ima i tamo lepo more, Bugarska, Rumunija, probajte, uživajte. I ono što je definitivno jedna stvar jeste da je kamper avantura, a ne destinacija.
Da li treba da se brinemo oko Grčke kao da će svi krenuti tim putem? Mislim da neće. Mislim da će tako zemlje da se smenjuju. Sada retko ko će ići u Grčku, pa će svi možda da krenu u Tursku, pa će možda Turska da donese sličan zakon, pa će onda svi da promene u neku drugu zemlju. Tako da će uvek biti mesta na kojima možete lepo otići divlje kampovati, free kampovati, tako da to me uopšte ne brine. Moje neko mišljenje jeste da ova zabrana neće toliko dugo trajati, ne znam zašto. Imam utisak da će ove godine oni to da izguraju i da će možda naredne godine i one tamo već opet polako to da zaboravljaju. Tako da vidjet ćemo kako će to sve da ispadne. Za sad uživajte u drugim mestima, što da ne. Dakle, šta je rezime svega ovoga jeste da vi u Grčkoj ne smete da parkirate vozilu na parkingu u toku noći, na plažama, bilo gde. Ne smete da spavate u kamperu van kamp mesta. S tim da se jedino, kako mi se to čini, jeste da u gradskim delovima smete da provedete do 24 sata. Ovaj video bi završio sa jednim zakonom koji postoji u određenim zemljama, a bitan je za sve. Zakon Freedom to Roam, sloboda kretanja ili pravo na pristup prirodi, omogućava ljudima da slobodno prolaze, borave i uživaju u prirodnim prostorima, šumama, planinama, rekama, jezerima, pa čak i obalama mora. Bez obzira na to da li su prostori u privatnom ili javnom vlasništvu, sve dok ih ne narušavaju ili ugrožavaju. Ovaj zakon postoji u nordijskim zemljama poput Norveške, Švedske i Finske, a u nekim oblicima i u Škotskoj, Estoniji i Islandu. Ono što ovaj zakon čini izuzetno važnim je što demokratizuje pristup prirodi, čineći je dostupnom svima bez obzira na imovno stanje. Štiti mentalno i fizičko zdravlje jer omogućava ljudima da borave u prirodi, planinare kampuju, plivaju u moru ili spavaju pod vedrim nebom. Čuva kulturnu povezanost sa prirodom, naročito u društvima koja vekovima žive u skladu sa ritmovima zemlje i mora. Podstiče ekološku svest jer ljudi koji redovno borave u prirodi češće postaju njeni zaštitnici. Ali uz ovu slobodu dolazi i odgovornost. Ljudi koji uživaju u ovakvom pravu moraju istovremeno biti čuvari prirode, ne ostavljati otpad, ne narušavati biljni i životinjski svet, poštovati lokalne zajednice i ostavljati mesta upravo onakva kakva su ih zatekli ili još bolje. Tamo gde ovakvo pravo ne postoji, priroda se lako ograđuje, komercijalizuje i postaje privilegija malobrojnih. Zato je Freedom to Roam više od zakona, to je filozofija slobode, jednakosti i odgovornosti prema planeti koju svi delimo. Ukoliko želite da podržite emisije Kombine, postoji nekoliko načina. Jedan i najbolji način jeste preko Patreona. To su mesečne donacije pomoću kojih ova emisija postaje bolja i kvalitetnija. Također ove emisije imate dole u opisu videa kako možete još podržati, dakle preko žiro računa, preko PayPala i preko YouTube-a sa onim giftovima.